Ja sam se smrzla, Borad, moj dragi. Kako račune niste doneli? Nisu dali. Ja sam sebi samo kupila. Evo ti. Daj, drži dalje. Evo ti. Bora! Daj, brate. Tu si. Mnogo me boli stomak, Bora. Mnogo se plašim. Bila sam pohladna noć. Jel ti nije žal za mene? Ne. A kako ti mi nije žal? Pa žal mi je. Evo ti. Pa žao mi je kako nije jasno. Jebem ti, Miljana, sve što imaš i nemaš. Čekaj.